Pa ja jeste ne joj, srce moje! Evo ide, ovdje. Kako čekaj, samo ste? Samo smanjim TV. Upali, kako ste, Sede? Ja, dobro, kako ste vi? Joj, tata, kako si? Odlično, čepo. Joj, Bože, tata, ja se držite. Odlično. Šta? Ja se držite. Ma držimo se mi, nego kako se vi držite? Ma mi se ne držimo, pusti me u pičku materinu, samo izludeću ovde! Joj, Bože! Ajde, brzo pričaj kako se, šta, ne znam ni šta da pitam, jel sve okej ovako? Sve je okej, nemate šta da brinete, vidite i sami, ovaj, tata se dobro drži, ja sam dobro. Nema potrebe da brinete sve kako si Teodora zamislila, sve se ostvaruje baš onako kako si zamislila. Joj, nema potrebe da brinete šta Sede, nemoj da se sekiraš, Teodora je tvoja. Kako? Teodora je tvoja, kaže Sedu, nemoj da se sekira. Ništa, nema potrebe, tata je dobro, ja sam dobro. Nema potrebe da brinete kako ja šta mislim. Znači, sve je u najboljem redu, Teodora, ide sve kako si ti zamislila. Joj, Bože, jel imaš utisak da ćemo doći brzo? Pa imam utisak i da ti kažem, jedva čekam, stvarno, ne mogu prosto da verujem da te vidim i da te čujem, stvarno. Joj, ja od šoka ne mogu sad ni da reagujem, ne mogu da vam opišem kakav je osjećaj. Koliko zamišljam, preko noć sam imala takav košmar, Savo, non stop sanjam vas, kuću. Ono, pomislim u nekim momentima da je kraj, da pucam, da ne mogu više da izdržim, samo zato što sedim ovde, da sedim i onda ajde kažem sebi, ajde još malo, konstantno sama sa sobom imam motivacije na govore, Savo, ne mogu da te opišem koliko samu sebe podižem konstantno. Znam, verujem, ali znaš kroz šta smo sve prošli, tako da nema potrebe, imaš ti snage, ja se ponosim tobom sa koliko godina si uspjela da izdržiš onaj atak, onu presiju, onaj pritisak od strane svih, tako da se zaista ponosim tobom. Ni u jednom trenutku me nisi začarala, Teodora, volim te i jedno čekam da te vidim. Također i mama i tebe isto. Dobro, reci mi, sa dadom sve okej, njeni su okej? Sve okej, videla si, nadam se. Da ti se sviđa, a vidio sam i po videu da ti se sviđa. Samo preponosna. Bila sam u šoku kad sam videla i onu etiketu i ne mogu da verujem da ste to sve tako napravili. Ne, mnogo toga se izdešavalo zaista što se tiče toga, mnogo toga pozitivno, sve je lepo krenulo, tako da jedno čekamo da izađete vi, dosta ste tamo lečarele i spavali do 12, da izađete, da radimo. Znači, mnogo toga dobro se izdešavalo. Savo, a kaži mi si, nema tada ne imali problema to što je bilo ovaj, što ste prozivali ovde za pedofila i jedno drugo? Si imao problema? Ništa, ne možete da brinete što se tiče toga, hvala dotične osobi na reklami i nema potrebe uopšte da skačete za mene. Znate vi ko sam ja, kakav sam ja, znam ja ko ste vi, šta ste, nema potrebe, znači sve je u najboljem redu, svima želim sve najbolje u zadruzi, tako da i sve će to da se zaboravi, još mjesec i po dana izlazite, a posle toga mi se okrećemo svojim životima, oni se okreću svojima, zaboravit će se sve to, tako da nema potrebe da spajete i u moju odbranu. Radi sa parama, jel okej, jel se čujete sa Sandrom, jel ona okej? Ne, okej, sve okej. Kako? Tata, radi se, Ade. Radim. Ako bude ti trebalo novca, pozajmite od Sandre, ako ti bude trebalo novca, uzmi od Zorice, ako nešto vam bude trebalo, dok mi ne dođemo. Nema potrebe da brinete ni za novac, sve je u najboljem redu, tako da, što se tiče nas, nema potrebe da brinete. Još malo, to su samo dani u pitanju, tako da držimo palčeve, kako je god mesto da osvojite to što nije bitno, držite se vas dve zajedno. Dobre. Znači, ne želim da vidim one svađe i one prepirke i ono sve što sam gledao. To me najviše boli, tako da obratite pažnju na to. Ne želim to da vidim. Dobro. Reci mi samo sa Sandrom oko posla, je li okej? Sve je okej, spremati se jedna jako lepa pesma. Ja sam se napržio na pesmu, ne sam da ti kažem kakva je i šta je, kako se zove. A mislim da znaš, znači, oduševit će se ti, tako da jedva čekam ono da krene cela ta priča i potrovi i haos.
I ovaj, šta da ti kažem ono? Pozdravim je Zoricu, pozdravi da. Sve puno. Da. Šta da vam kažem u ovom momentu, eto, ostalo još malo, mnogo je prošlo. Nema se. Čekaj, ne znam gde da ostavim ovo. Joj. Je lakše sad. A kako? Čovječe, ne mogu da se... Ne su ti na porodi. Joj, daš prekinete na pola, ali sve što smo trebali da čujemo, čuli smo. Baš mi je drago, majka. Ja. Nema cenu, ništa lepše. Ne, znači u čoka gledam i... Joj. Eto. To je ovo tvoje gledalo, da, ono što smo gledali. Čuti, da, čuje gledalo. Srce će da mi pukne. Ništa, rekli su hvala dotičnoj na reklami, vi znate ko sam ja, želim svima svu sreću u zadruzi i to je najbitnije. Najviše ga potreslo mama i ja kad se svađamo, kaže to više nemojte da radite, držite se vas da je zajedno, to je najbitnije i to je to. Znaš, ono, sve kaže slabak. Posao, samo mi je rekao, sve ide onako kako si zamislila, samo što ti to reći. Imali su Gocija Teodora poziv. Sve je okej. Gocija Teodora imala poziv sa tatom i Savom. Kaže, nećeš verovati kakva je. A? Napržili smo se svi ovde i jedno čekamo da izađeš. Kaže, toliko lepih stvari se izdešavalo i oko tog Nobako, to što su napravili. Kaže, milion dobrih stvari, onako tata vidi se da je, znaš, onako utučen. A on stidljiv sve. On je takav. Dobro, ali si mu rekla da je njegova. Ali utučen i vidim onako da, znaš, drži se, ali zna i oni da je još malo, znaš, kraj, pa i to ih malo diže. Ako su uliku izrali ovo nije. Ali Sava, kaže, Sava, jedva čekam Teodora da te zagrlim i da, znaš, on nikad, uvijek mi smo mi... Ti sekad da sama sa sobom držiš motivacijan razgovor. Dajte mi mamu, Zoran. Pa mi svih na njega, njima nismo dali da pričaju. Daj ovo, nemoj za neče! Daj ovo, nemoj za neko novo stvorenje, ono novo čoveka. Joviće, idemo! Kako je lepo, Bože, kako je lepo. Sada je baš lepo. Ma to je u kući. Ajmo dalje. Ajmo dalje, nove da čekamo. Miko pice, one, što donosi sreć. Sada su po neka mučenica. Ne, vi donosimo sreć. Idem na trak. Dajte se uđe i vriš. Sjeti, Žusko. Znaš da sam ribu novu? Kaže, toliko sam ponosa na tebe, da si sve to izdržala sa samo toliko godina. Nemam duša. I zdravno, ono ako! Kako hoću? Jao, Bog sve vidi, daj, pomoj! Joj, Bože, hvala velikom šefu, hvala vam ljudi, hvala produkcija. Evo oni peču neku palačinku. Pitaj Libu. Pravam trenutku. Ja sam sve da. Jo, sve super, ne možeš da veruješ. Znači, prelepi. Onako, tata je dosta utučen. A ne možeš.